Braćo i sestre, pomaže Bog. Šta se desilo ovde, gde se mi sada nalazimo 17. septembra? Izgubili smo suverenitet nad delom naše teritorije. I to nije sada teritorija na Kosovu i Metohiji, to je centar Beograda. 17. septembra pokazalo se, neki od nas su to odavno znali, da našom policijom i našim sudstvom upravlja ambasador svih američkih država Christopher Hill. Ponizili su naše državne vlasti. Sve što je govoreno, sve što su naši najviši, je predstavnici naše najviše vlasti govorili, pogaženo je. Svi zajedno su poniženi, a naše svetinje su obesvećene. Nisu naše svetinje samo na Kosovu i Metohiji, kao što znate. Ovo je naša svetinja. Ovde iza naših leđa počiva naš car Dušan. Ovde su u kripti posmrtni ostaci naših vladara. Dakle, svuda oko nas su svetinje. Cela ova borba se vodi za svetinje i oko svetinja. Ovo je sve duhovna borba. Kada vam kažu ekonomija, interesi, geopolitika, geostrategija, da, ali sve je ovo oko nas duhovni rat. Dakle, jedna zemlja, dva gospodara, nemoguće. Svi ste čitali pesmu Kneževa kletva kad car Murat pade na Kosovo, pa piše onu sitnu knjigu Knezu Lazaru. Znate kad mu on kaže, niti je bilo, niti može biti jedna zemlja, dva gospodara. I traži mu ključeve naših gradova i 7-godišnji harač. A kaže, ako nećeš, onda dođi na Kosovo da zajedno delimo carstvo. Šta to znači? Ko upravlja ovom zemljom? Chris Hill i njegove sluge ovde u Srbiji? Ili sveti knez Lazar, čiji je lik ovde ikonostas u crkve Svetog Marka? Ili car Dušan? Ili naš sveti Sava? Ko upravlja, ko vlada ovom našom zemljom? Oni ili mi? Oni što su ubili 100 miliona indijanaca. Tako je. Oni će da nas uče ljudskim pravima i genocidu. Oni treba da nas uče tome. 100 miliona indijanaca. I više, brate. Dakle, šta se ovde događa? Ovo je borba za svetinje. Naša braća su se borila u litijskom pokretu u Crnoj Gori. Ne damo svetinje. Je li ovo borba za svetinje? Ne damo svetinje. Odakle je krenula ta pesma Ne damo svetinje? Odavde savale iz manastira Svete Trojeručice naše. Tu gde su moštenog našeg ratnika koji je pao u Prvom svetskom ratu. Odakle je krenula ta pesma? Jesmo li mi slabiji od naše braće u Crnoj Gori, Hercegovini, Brdima, Boki i Paštrovićima? Dakle, o čemu se ovde radi? Ponavljam. Ovde se radi o svetinjama, o svetinji, svetoj tajni braka, o porodici. Jesu li naša deca naše svetinje? Jer je ova Pavlina naše dete. Čija su deca u Orahovcu? Naša! Čija su deca u Velikoj Hoči? Naša! U Novom Brdu? Naša! U Gračanici? Naša! U Ranilu? Naša! Kada čujete sa televizije, šta ćemo, kaže, sa našom decom, nećemo valjda našu decu da žrtvujemo. Pa čija su ovo deca? Čije je ovo dete? Naše! Srpsko, naše dete. Dakle, ovo je borba za svetinje. I ovo jeste borba za Dečane, ovo je borba za crkvu Svetog Marka. Zašto je bilo potrebno da obesvete ovaj prostor, znate šta su radili? Zašto udaraju na naše svetinje? Dakle, nije ovo borba samo za crkvu Svetog Marka, i za hram Svetog Save, i za Sabornu crkvu, i za Ravanicu, i za Manasiju, i za Studenicu, i za Žiču. Ovo je borba za Dečane, za Gračanicu, za Pećaršiju, za Ljevišku, za Zočište, za Devič. Ovo je borba za naše svetinje i mi nećemo stati. Ne damo svetinje! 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 Ko će dakle da brine i ko će da čuva našu decu i naše svetinje na Kosovu i Metohiji? Chris Hill i njegov šef Biden ili mi? Šta to znači? Koga mi u stvari ovde branimo?
Dakle, naša deca izložena su besprizornoj propagandi. Mi nemamo ništa protiv ljudi koji su kao pešadince doveli ovde da marširaju na naše oči. Mi smo u sukobu sa ideologijom imperije. Ovde reč je o ideologiji, da je reč o ljubavi, kako oni kažu. Šta ćemo onda ambasadori zemalja koje su nas bombardovale i proganjali, uništavale, da brane njihovo pravo na ljubav? Dakle, nemamo ništa protiv njih. I kada govorimo o deci, o stradanju dece, danas naša crkva kanonizuje svetog vladiku Bačkog Irineja Ćirića, čoveka i sada svetitelja našeg koji je čupao i spasavao našu decu iz mađarskog koncentracionog logora. Dakle, mora neko, uz one koji su pozivali na borbu, na ustanak, mora neko da spasava srpske glave, srpsku decu. To je radio naš vladika Irinej Ćirić. Dakle, danas se spaja naša Bačka, naš sever, naš Srem, Banat, Bačka, Baranja sa našom starom Srbijom i sa našim Beogradom. Šta se događa danas na Kosovu, braći i sestre? Dok je trajala gužva oko Europrajda, dok je trajala gužva oko ličnih karata i registarskih tablica, albanski secesionisti uz pomoć svojih NATO sponzora izgradili su 4 vojne baze na severu Kosova i Metohije. Pored ostalog na zemlji Srba u Zubinom Potoku. To se dogodilo dok smo se mi bavili nekim drugim temama. Drugim rečima, sada je i sever Kosova i Metohije okupiran. To se desilo pre mesec dana na naše oči. Da li ovaj grad reagovao? Da li su naše vlasti reagovale osim praznim rečima? Izdaja! Izdaja! Naša braća i sestre na severnom Kosovu ne znaju šta donosi dan, šta donosi noć. I uprko svemu ima onih sudija i policajaca koji se nisu integrisali u kosovske institucije kako su to od njih tražili odavde posle Briselskog sporazuma. Dakle, ljudi su odbili plate koje im je nudila Priština i red je da im se danas zahvalimo i da ih sve pozdravimo. I da dobiju poruku da znamo za njih i da mislimo na njih i da ih nećemo zaboraviti. A južno od Ibra, gde živi većina naše braće i sestara, gde su naše glavne svetinje, znate li kad su oni dobili lične karte takozvanog Kosova? Kad su oni morali da zamene registarske tablice? Još u vreme prethodne one naše vlasti, pod navodnicima naše. Dakle, da li je neko mrdnuo prstom ovde u našem Beogradu kada se to dogodilo? Šta hoću da vam kažem? Ti ljudi su prepušteni milosti i nemilosti NATO trupa i njihovih albanskih štićenika. Da li ćemo da sedimo skrštenih ruku ili ćemo da nastavimo naš litijski pokret? Da li znate da se danas, sada i ovde, u Pavlininom Orahovcu, u Gračanici, širom Kosova i Metohije, južno od Ibra, zemlja, imovina prodaje brže nego ikada? Znate li to? Znate li da Pavlinin grad Orahovac nestaje pred našim očima? Sada dogovorimo. Da li je neko ovde u Beogradu učinio nešto da se to zaustavi? Da li je ćutanje znak odobravanja možda? Svi smo mi izdaj. Svi. Tako je. Dok ne shvatimo, da dok ne učinimo nešto, svi smo izdajnice. Stvari se neće promeniti. Dakle, dok nešto ne preduzmemo, svi smo izdajnici. Saglasan sam sa ovim što ste rekli. I konačno, od nas se traži da se odreknemo pomoći i podrške jedine velike sile koja je na našoj strani. Koja je to sila? Hoćemo li da podržimo uvođenje sankcija Ruskoj federaciji? Je li to samoubistvo? Je li to napuštanje zaveta? I kada sam rekao Kosovski zavet, mi smo narod koji veruje, koji živi i koji strada za večne vrednosti, za porodicu, za ljubav, za decu, za pravdu, za podvig. To je naš Kosovski zavet. Živeti za večne vrednosti. I ako se mora, onda i žrtvovati se. Ali prvo živeti. Dakle, ako oni hoće Europride, ako oni hoće LGBT prava, široko im polje. Izvolite gospodo, ali zašto nama namećete to? Odakle to? Dakle, ponavljam, mi nismo u sukobu sa tom nesrećnom decom, sa tim pešedincima koji su šetali našim ulicama. Mi smo, kao i uvek u našoj istoriji, u sukobu sa imperijom,
sa jednom zlom ideologijom. Kako reče blaženopočivši vladika Atanasije, srušili smo 3 carstva, srušit ćemo i 4. Dakle, sve se menja, svi to vidimo. Dolazi vreme u kome će prestati muke srpskog naroda. Uostalom, to što stradamo, to samo znači da smo na pravom putu. Ali svet se menja i na nama je da izdržimo i da sačekamo. Naš cilj je povratak Kosova i Metohije u ustavno-pravni poredak Republike Srbije. Dakle, nikakva razgraničenja, nikakve podele, nikakva SZO ili ZSO, smokvin list za izdaju, integrisana u sistem Kosova, takozvanog Kosova. To ne želimo. Sve su to izgovori za izdaju. Naš cilj je potpuni povratak Kosova i Metohije u sastav naše zemlje u datom, u pogodnom momentu. To je naš cilj. Jer sa svetinjama nema pogađanja, nema trgovine, da ili ne. Nema ako onda, možda. Dakle, da ili ne. Takav odgovor tražimo od onih u ovom trenutku vode našu zemlju. Dogodine u Prizrenu. U Prizrenu sutra i do vijeka. Amin.